Odbornici Gradske skupštine usvojili su plan razvoja Pirota u narednih 7 godina, drugi rebalans ovogodišnjeg budžeta grada i završni račun prošlogodišnje gradske kase. I doneli neke vrlo važne strateške dokumente, plan razvoja grada, lokalni plan upravljanja otpadom za narednih 10 godina i vrlo važne odluke koje se tiču funkcionisanja same lokalne samouprave, naravno, mislim tu pre svega na rebalans budžeta, jer kada odvojite sredstva, prenamenite sredstva, a to znači da će se raditi i to svih 54 miliona je raspoređeno budžetskim korisnicima. I to je ono što je dobro, znači nastavlja se sa radom, dobro je što imamo, znači, ovaj, da tako kažem, dobro ostvaren prihod u prvih 6 meseci, pa da onda možemo da raspodeljujemo sredstva, da svi mogu da rade po programima i projektima onako kako su planirali i zacrtali. Iz opozicione najbolje za Pirot, kritika na realizaciju budžeta. Oko realizacije budžeta smatramo da se velika sredstva prenose iz godine u godinu i da su građani uskraćeni za mnoge usluge i dobra koji taj novac nosi. Dakle, odgovornost je po meni i po grupi građana najbolje za Pirot na gradonačelniku, koji je bio dužan da aktivira sve one učesnike koji troše budžetska sredstva da budu dinamični i da ta sredstva budu utrošena u skladu sa potrebama građana. Dodaje da smatraju da plan razvoja grada treba da postoji. Njegovo usvajanje nisu podržali jer izradu ovog dokumenta smatraju problematičnom. Mere koje su predložene u tom planu nisu vremenski oročene i mislimo da prioriteti u realizaciji tih mera nisu jasno stavljeni. Obzirom na to koliko je energije i koliko je novca uloženo u izradu tog plana, morao bi da bude mnogo, mnogo kvalitetniji. Ovako neke stvari su jako, jako paušalno date i mislim da taj plan će tek morati da se razrađuje da bi se neki ciljevi iz njega postigli. Zamenik gradonačelnika Miloš Colić rekao je na sednici da je forma dokumenta u skladu sa zakonom o planskom sistemu, da je ovo krovni dokument i da ništa nije naveo je zakucano u kamenu. Kaže da će plan verovatno zbog životnih okolnosti u narednom periodu biti menjan. I u ovom dokumentu i u dijalogu odbornika na današnjoj sednici i o rodnoj ravnopravnosti. Opozicija je uvek tu da nešto kritikuje, da kaže, a meni se dopalo ono o rodnoj ravnopravnosti i ako ste primetili na sednici Skupštine, ja sam upravo koristila taj rodno osetljivi jezik. Zakon o rodnoj ravnopravnosti je stupio na snagu 2. juna, praktično što se plana razvoja tiče, nismo ni imali vremena da nešto posebno tu usaglašavamo. Međutim, mi jesmo radili na tome, možda se to ne vidi, ali hoću da vam kažem da je prvi put u jednom tako važnom strateško-planskom dokumentu urađena rodna analiza i statistika. Veoma dobro, ja sam posebno kao predsednik ženske odborničke mreže bila zainteresovana za to i prvi put je to tako, a to jeste neka polazna osnova za naš budući neki rad. Minutom ćutanja odata je pošta preminuloj odbornici Slavici Stanisavljević. Puno će nam nedostajati, ona je nemerljiv doprinos dala radeći sve do penzije u gradskoj upravi u oblasti dečije i socijalne zaštite. Na sednici gradskog parlamenta niz odluka o javnim preduzećima. Usvojeni su finansijski izveštaj o radu pirotskih javnih preduzeća za prošlu godinu, izmena u poslovanju toplane za ovu godinu, ali i izmena u cenovniku komunalca. Doneta je odluka o realizaciji javnih konkursa za izbor direktora vodovoda, regionalne deponije i komunalca, ali i rešenje o obrazovanju komisije za sprovođenje ovih konkursa. Usvojena je i odluka o izmeni i dopuni plana detaljne regulacije Nišavska dolina, odluke o mesnim zajednicama, lokalnim administrativnim taksama, izmeni ugovora o javno-privatnom partnerstvu za javno osvetljenje, okončanju postupka likvidacije i raspodeli likvidacijonog ostatka javnog preduzeća Radio Pirot i odluka o određivanju organa za sprovođenje postupka davanja u zakup poljoprivrednog zemljišta.